Odeljenje inspekcije rada Kolubarskog okruga preporučuje svim poslodavcima da zbog obezbeđenja bezbednog rada, naročito na radnim mestima na otvorenom, pre svega na gradilištima, režim rada prilagode tako da se obezbedi puna zaštita zaposlenih pri izlaganju ekstremno visokim dnevnim temperaturama. Obezbediti da zaposleni u tom periodu ne budu izloženi direktno visokoj temperaturi i sunčevom zračenju, obezbeđivanje dovoljnih količina napitaka, eventualno prostorija za rashlađivanje, maksimalno smanjiti fizička naprezanja. Preporučuje se da se radovi na otvorenom ne izvode u periodu od 11 do 16 sati, kada je dnevna temperatura najviša. Ova preporuka važi dok traju ekstremno visoke temperature vazduha, preko 36 stepeni. Inspektori rada će u vreme ekstremno visokih temperatura kontrolisati da li poslodavci poštuju ove zakonom propisane mere o bezbednosti zdravlja na radu, a prvenstveno da prilikom organizovanja rada i radnog procesa obezbede preventivne mere radi zaštite života i zdravlja zaposlenih. Poslodavci su u obavezi da aktom o proceni rizika odrede na kojim poslovima i koja se sredstva koriste za ličnu zaštitu na radu.